Koliko je vama godišće? Sto in punto. Ama nije, nije će bi biti toliko šura, Madonna. Mm. A koliko će onda insoma biti? A bit će, no, a čo ja znam, bit će ovo, puno manje, puno manje. Moli moj, a Juto! A pusti, cijeli dan gnjavi kad je Jugo. Vratite mi kompor, ljopovi, zločinci, farabuci. Ovo je moja kuća, sve je moje do temelja, sve je moj... Dunkve! Anjele moj čuvaru, izognaj mi iz kuće viščicu i beže buba. Iš, vištica komunistička, iš! Ako hoćeš da se mi predomislimo pa da ja ostanem. Izgubi me, djeci, molim te.